pobjede, jel se mi kao štite danas? Je malo čudniji video. Pre nego što se zapitate zašto si u sred ničeg. Čekajte da vam objasnim. Vozio sam se najlaganije autobusom kao i svaki dan posle škole, razumeš? Nisam kupio kartu, samo jedan put u životu nisam kupio kartu. I baš sad je ušla kontrola i izbacili su me u sred ničeg. S obzirom da znam otprilike gde sam, mogu da odem kući najlaganije. Alo, jel vidite isto što ja? Ja sam našao svoj prebor. Alo, Bože, kako ću ući? Molim te da je otključano. Ali problem je što, brate, ovdje imamo ladno auto. A jao, druže. Fa. Ima neka fora kako on može se otključa 100%. Ček, vidim druga vrata. Niko. Ljudi, ja sam našao auto. A jao. Molim te, Bože, da ima ključ. Ništa, gledaj ovako, stani da zatvorimo ovo. Znači, gledaj ovako, vrat. Sam imao daći da se otključa. Molim te da se otključa. Evo ga, najlaganije. Gledaj ovako. Ovo će biti možda dosta rizično. Stavit ću ovo ovdje. Inače, ako ste novi, razvalite subscribe button odmah, sad. Ja ne znam šta radim ovdje. Ovo se trese, ja. Ok, idemo polako, ljudi. Ja ne znam kako sam ovo uspeo. Jao, ja se trećem te, vrat. Ovo nikako nije dobro. Krvina! Pašte mi, ovdje neka pričemo. Nije jasno, iskreno. Oh, shit! Ok, ako sad ne hodne kamera, nikad neće ljudi. Znači, bukvalno nikad neće. To mi se sviđa. Jako malo goriva, ok. Idem tamo da stanem ljudi, da nećemo ostati bez goriva. To je sada posljednje što želim da se desi. Se izlaze jako uskoro, treba to dosta. Izlaze, će mislim da to 21. Tako da ljudi, jedva čekam da izbacim. Toliko će da kidaju naoče. Naočare. Koliko će da kida mrč, da vi niste svesni. Možete otići sada na sajt i uključiti notifikacije da budete odmah obavešteni čim izađe novi mrč ljudi. Znači, bukvalno ono čim izađe dobit ćete notifikaciju na telefonu, samo treba da uključite, kliknete ono uključite notifikacije. Da li planiraš da to važe zašto si punoletan? Definitivno da, znači želim da istetoviram bukvalno cijelo ovaj kao prednji deo gdje su grudi i leđa otprilike cijela. Tako da to će biti jedan veri. Šali se, naravno da ne te vrat, zamisli mene ste to važama. Ok, ajmo rekurac. Ne znam zašto sam odlučio, ajmo rekurac ovdje. Ali ići ćemo rekurac. Ok. Ispravi volan te bre, šta radiš Dex? Boga što strada. Standardan to je. Ok, sam može. Opet je mali problem. Ok. Ok, to je to. A šta sam ja sad uradio vrat? Ja sam se vratio na isto mjesto odakle sam došao. Izvinite situaciju, samo budite tihi. Iako je zapravo neko ostavio svoj auto, ja idem kući s ovim autom. Samo sekund, moram da izvinim situaciju, ljudi. Vi možete da blejite ovdje sa mnom. Da li je ovo nečiji auto? Znači, sada mene to zanima. Da je neko došao da pogleda nešto odavde, bio bi ovdje u blizini, ali nema niko kao što i sami možete da prevedete. Tako da mislim da smo mi Gucci. Ovo sad ću da slikam novi mrč. Ljudi, čim slikam novi mrč, idemo autom do kuće, a... Sviđa mi se zašto je zalazak do sunca, tako da vidimo se kad slikam mrč. 8 hours later. Ok, upravo sam slikao sve za Rock Farm Shop, imam ovdje up, ne smijete da vidite još uvek. Ljudi, uskoro ćete vidjeti, a sad idem kući, ne znam da ću uspjeti. Valjda me niko neće skontati. Ajmo. Gle ovako ljudi, znači ja sad polako idem kući. Iskreno se nadam da će sve biti u redu. Najpitanije pitanje je bilo da li ćeš doći u neki grad, da će ubrša se neki lik pitao, znači ovako, pazi ovako, znači uskoro ću najaviti najbolji Dex Rock Show koji je ikad bio, jer će biti u svakom gradu. Znači možda Dex Rock Show bude u baš vašem gradu i to će biti vrlo vjerovatno, zato što će ovo ići po Hrvatskoj i po Bosni i po Srbiji, nema gdje nećemo ići. Moćete da kupite najjači mrč. Daj, rate, sad ste lagano videli mrč i sad šta ja da radim? Ok, sad ću ga staviti na sajt i moćete svi da ga vidite na desmer.com/shop, ljudi. Stavit ćemo timer, tako da ono moćete da tek poručite kasnije, ali jete, svi ste sad videli mrč, ja ne mogu da vremam. Gde se ja trenutno nalazim, jel može bilo ko da mi kaže gde sam ja? Ne mogu da nađem jedno kreativno pitanje da... Aha, ko ti ovdje da boje, Dex, koliko imaš kilograma? Ljudi, zašto vas zanimaju takve gluposti? Da mi, ako mi samo neko objasni zašto vas zanimaju takve... Ok. Omiljena boja mi je plava i težak sam, ne znam koliko zapravo, 72-3 kg, tako nešto. Šta će ljudi pomisliti kada vide da ja, brate, snimam sad sa kamerom i pričam u kameru sam sa sobom? Ako me sad neko vidi s ulici iz sezona da pričam sam, da nema nikog u autu, pomislit će li da sam bolestan, razumeš? A to baš nije najbolje, ne bih želao da ljudi misle da sam bolest. Fuck, neko me gleda s polja, ne. Čovjek priča sam, apsolutno sam sa sobom.
tu? Ode kamera. Inače, niko nije navikao da me vidi u autu od fanova i onda su svi se zove What, Dex je u autu? Padeš. Ok, dobro. Svako skretanje mi pada kamera, apsolutno svako, ljudi. To je nenormalno, i onda moram da je namješta. Sreće pa sam u delu gdje nema nikog. Sad u komentarima mi pišite šta biste još želeli da snijam u autu, zato što ono možda možda bude nešto zabavno, možda da se vozim sa nekim youtuberima. Da, nešto. O, jau, sad je gotovo. Sad je gotova kamera, 100% nam garantujem. Kraj nema, je više. Samo da ostane živo do kraja videa, to će biti odlično. Ko napiše najbolju ideju šta da radim sa autom za content, će dobiti pozdrav u sljedećem videu. Pišite mi dole u komentarima kao šta da radim, znaš ono, u autu, da bude zabavno, please. Alo, beži, sputali će si, no? Aj, jau, za malo. Šta je se ljudi, znači evo sam blizu kuće, tako da hvala svima koji ste pogledali ovaj video do kraja, ukoliko ste uživali, ostavite like za još ovakvih videa, kliknite ono kako bi se posjeli ovakvima, naći Familovog kanala, ćao, vidimo se.